Žao mi je što ovde nisu prisutni i ostali članovi odbora. Razlog zbog čega oni danas nisu ovde, malo pre su naveli na konferenciji za novinare. Dakle, čuli ste šta su rekli, ako niste, ne bih da ponavljam. Dakle, oni koji beže od odbora, već ne znam koji put, nisu došli ni u Majdanpek kad je bila kriza oko Starice, nisu došli ni u Loznicu, kad je takođe na dnevnom redu bila tema oko rudnika Jadar, Rio Tinto, evo sad beže i sa ove sednice. Od čega beže, oni znaju. Dakle, onaj ko krši zakon o narodnoj inicijativi, koji krije potpise 38.000 građana koji su podneli inicijativu, vrši teško krivično delo, je krši Ustav Republike Srbije, po kome građani, to jasno stoji u Ustavu, ako skupe 30.000 potpisa, imaju prava da traže izmene i dopune zakona i da stavljaju predloge zakona na dnevni red Skupštine. To je obaveza ove Skupštine. Umesto toga, mi sad imamo situaciju da se mlatimo već mesecima oko toga gde su kutije s potpisima.